Dobroveče, dobrodošli u 360 stepeni. Muzika je došla na red u 360 stepeni, o tome ćemo večeras razgovarati. Biće u ovoj emisiji muzičara i pevača. Pre nego što oni dođu na red, da prođemo kroz sve to što se dešavalo ovde u poslednjih nekoliko decenija, a sa kim bolje nego sa Petrom Janjatovićem, rock kritičarem i autorom ex-Urock legendarne enciklopedije sada. Gospodine Janjatoviću, dobroveče i hvala vam što ste ovde. Dobroveče, hvala i vama na ovakvoj najavi. Hoću da vas pitam prvo, to je ono sad poslednje što je aktuelno. Jel treba da idemo na koncert Nika Cave-a ili ne treba da idemo na koncert Nika Cave-a? Naravno da je to pitanje odluke svakog ponaosob, ali ja lično neću ići na koncert zato što sam malo gadljiv na taj deo grada, zato što, kao što je moj prijatelj Ivan Lončarević, čovjek koji vodi izdavačku kuću Pop Depresija, pre neki dan rekao, preblizu je Hercegovačka. Ja prosto ne bih mogao da se opustim i da uživam na Cave-ovom koncertu onako kako sam inače to puno puta uradio. I žao mi je što je takva vrsta, dakle takav umetnik ušao negde u agendu SNS-a i mislim da na tom koncertu će biti vrlo malo njegovih ono tvrde fan baze. A pritom sam ga ja slušao prvi put 90. godine u Ljubljani i on ima nekakvu emotivnu vezanost za ovaj prostor, tako da je to još na neki način pojačano. Dopadla mi se priča što su krenuli sad masovno da mu šalju mailove da mu objasne gde se... Da. To sam teo da vas pitam, mislite da on zna, da on razume taj kontekst? Ne verujem. Mislim, jako, ipak smo mala kultura i mala zemlja, da bi sad, pretpostavljam, on ima uvid u to šta se dešava od 2012. godine u ovoj zemlji. Tako da prosto, on je na turneji, cenim da u stvari relativno malo se oni pita gde će da svira, jer to rade menadžeri i prosto je kao sad smo tu u regionu i najverovatnije dobra ponuda došla. Još je i sad taj atraktivan moment da on prvi put izvodi svoje pesme praćen samo pijanistom. Tako da pa otvoren prostor, pa verovatno su mu poslali slike jer ono izgleda lepo, mislim, da se ne foliramo. Ali nisam preterano siguran da mnogo tih velikih muzičara razmišlja o političkoj situaciji u nekoj zemlji u kojoj nastupaju. I kako smo sad, to je sad već standardno pitanje, kao se delimo se sada i oko Nika Cave-a. Delimo se oko toga da li treba otići na koncert ili ne. Šta vam to govori o trenutku u kom živimo sada? Mislim, govori samo jednu stvar. Loša vlada proizvodi deobe među ljudima. Loša vlada korumpira ljude, pravi ih slugama, robovima i potrčko ekipi. Dakle, da je ovo nekakva pristojna zemlja, pristojan režim, da tako kažem, potpuno bi nam bilo svejedno gde svira Nik Cave, kao što nam je bilo svejedno i prethodnih nekoliko godina. Sad kad je on imao onaj fenomenalan koncert u Areni, niko nije razmišljao ko to organizuje, prosto idemo na Nik Cave-a da uživamo. Da. Još jedna od stvari koja se desila skoro i koja je obeležila ovih poslednjih nekoliko nedelja, ajde da tako kažem, jeste odlazak Slađane Milošević. I hteo sam da vas pitam šta je to što je po vama ona ostavila iza sebe? A ja bih izdvojio album koji je radila sa Darkom Kraljićem u drugoj polovini 80-ih godina. Darko Kraljić je verovatno jedan od najznačajnijih naših kompozitora. Čovjek koji je, da kažem, napisao pesmu Devojko mala i koji pripada jednoj potpuno drugoj generaciji u odnosu na Slađaninu. I oni su napravili album, dakle, njegove pesme koje ona otpevala u vrlo lepim aranžmanima i to je jedno od prilično zapostavljenih ploča koja iz nekog razloga nije preteranog traga ostavila, a mislim da je tu Slađana Milošević pokazala neke od svojih kvaliteta. A ono što meni, recimo, jako me iritiralo posle njene smrti u tim raznim tekstovima i memorijam tekstovima, da se insistiralo na tome da ona je ikona novog talasa. Dakle, Slađana Milošević i novi talas
se ne podudaraju. To isto kao da kažete da je generacija 5 bila novi talas. To nije ta priča potpuno i mislim, nebitno je sad. Znamo šta je novi talas i ko su glavni autori novog talasa u Beogradu i u Zagrebu bili. Tako da mi je prosto ta vrsta mitomanije malo me iritira. Da. Još jedna od stvari koju moram da vas pitam, pošto ste sada ovde, a nedavno ste bili u Utisku nedelje, šta se desilo da Cane napusti emisiju? Samo kratko, ako možete da nam to objasnite, sve zanima i svi pričaju o tome šta je bilo. On nije baš bio mnogo rečit posle toga da objasni šta je bilo. Pa sukob dva giganta. Šalim se, naravno. Pa ja mislim da su oba imali malo kraći fitilj i da je ono, jedna reč previše iziritirala. I to je prosto... To je Cane. On je, ja sam mu se posle, kad smo se čuli sljedećeg dana, zahvalio što je izašao iz studija, zato što mislim da je to bila jedna od gledanijih Oljinih emisija. Na jednom su svi krenuli jedni drugima da javljaju, vidi, prazna fotelja, nema Cane, to otišao. A i samim tim smo profesor Ejdus i ja dobili više prostora u emisiji. Više prostora da pričate, da. Dobro, ajde da pričamo o muzici. I zato ste i ovde. To je moj utisak. Muzike stalno ima, je li tako? Stalno je neko stvara, stalno se pojavljuje nešto novo. Ja imam utisak da imamo sve manje značajne muzike ili da se ta neka poruka sve tiše čuje, da nema, ne odjekuje onako glasno kao što je to bilo nekada. Kako vama izgleda ovaj trenutak sada? Pa ja ću se ponavljati, pošto sam više puta na relativno slično pitanje odgovarao. Kao što je u jednom trenutku prestala klasična muzika da bude sočna i da se pišu nova velika dela, tako mi se čini da je i rock and roll zatvorio svoj krug i da je mnogo toga što je važno već otpevano, napisano i odsvirano. I da ove nove generacije već duže vremena prilično se vrte u nekom zatvorenom krugu. Ne znači, naravno, da nema načina, ljudi koji su talentovani, koji imaju stila, koji u krajnjoj liniji promišljaju na drugačiji način, mogu od istih stvari da naprave neku svoju, ali je generalno teško, prosto toliko toga je već, naravno, napisano, kao što sam već rekao. A sa druge strane, zahvaljujući, ja mislim, prvenstveno, advokatima, menadžerima, diskografskim kućama, marketingu i korporacijama, rock'n'roll je postao roba. I rock'n'roll je postao puka površna zabava. Da li rock'n'roll u nekoj toj svojoj korenu nije ni bio, je li tako, do pojave, na primjer, panka? Nije bio ta vrsta muzike koja je imala tako neku poruku društvenu, političku? To se desilo kasnije. Ma ne. Hajde da se setimo rata u Vijetnamu i koliko su muzičari u Americi bili protiv rata, protiv mobilizacije. Naravno, tada, da. I koliko je ceo taj hippie flower power pokret uticao verovatno na mnogo ljudi da ono, skupe hrabrost i da kažu neću da me regrutuješ, ne želim. Ono. Prosto se vidi i koliko nas ima, jer ako se skupi onoliko ljudi 69. na Woodstocku, a svi su protiv rata u Vijetnamu, onda se nekako osjećaš bolje u toj grupi nego da si sam pa da te ispendreči agresivna policija koja po definiciji ume da bude agresivna kad su takve stvari u pitanju. Tako da je prosto, čini mi se, prvi ozbiljan politički angažman rock'n'rolla bio upravo taj u hippie periodu. Da ne govorim, naravno, i onim elementima. Oni su prvi počeli pričati o ekologiji, nemoj da nosiš kožne stvari, vodi računa o prirodi. I bez obzira što se tada mnogo više vodilo računa o prirodi nego zadnjih godina, ali generalno je imalo, to je bila grupa ljudi sa stavom. I onda su oni, naravno, malo po malo prešli iz hipije u japije, obukli se u kravate i ušli u biznis, da tako kažem. I sama muzika je počela da biva dosadna sa onim već 100 puta prepričanim dugačkim solo deonicama, ispraznim, samozadovoljnim kompozicijama sinfo roka i tako dalje. I onda je došao punk da rastera
i da donese novu svežu krv. Takođe sa političkim stavom i takođe sa dosta jakim levičarskim idejama. A kad je kod nas rock'n'roll imao najveću snagu? Koji je to period, ako bismo sad to... Je li to novi talas ili... Pa naravno da je novi talas. Mislim, ja ću stvarno zvučati kao svi imatori koji ne prestajemo da veličamo taj novi talas, ali prosto je... To je bio taj jedan kratak period ozbiljnog uspona domaće scene, kompletne atmosfere. Ja, mislim, David Albahari, Dragan Kremer i ja smo 83. godine uradili taj almanah Novog talasa u Jugoslaviji koji se zvao Drugom stranom, gde smo odabrali neke od najindikativnijih tekstova panka i Novog talasa, jugoslovenskog naravno, i angažovali razne ljude da pišu eseje. I tako je recimo Branka Krilović pisala o uticaju panka i Novog talasa na pozorište, Aleksandar Žikić je pisao o fanzinima koji su se pojavili kao potpuno nov medij. Dakle, ono, uradi sam novina i prosto nam je bila ideja sa tom knjigom da pokažemo koliko su punk i novi talas uticali na razne segmente kulture. I film, i književnost, i ovo što sam već nabrojao. Tako da jeste, prosto je nekako vetar u leđa dalo raznim ljudima. I ljudi su dobili prostor da se iskažu. I sad da već ne pričamo o tome šta se sve dešavalo u Studentskom kulturnom centru na dnevnoj bazi tih godina, koji je stvarno bio žila kucavica tog nekog novog senzibiliteta beogradskog. I u prilog svemu ovome što govorim je i to koliko se pesme iz tog perioda i dan danas slušaju. Dan danas se sluša, da. I moramo, ne možemo da ne pomenemo taj paket aranžman. Šta je on značio u tom trenutku kada se kao takav pojavio i sigurno znate neke stvari o tome više? Dakle, naravno da smo mi, koji, ja sam u to vreme pisao za Jukebox, bili jako upućeni ono što rade Charlotte Acrobat, Električni orgazam i Idoli, koji u tom trenutku nisu imali diskografsko izdanje. Idoli možda onaj jedan single za vidike. I sad kad je najavljen taj album, sećam se da smo svi bili jako zaintrigirani, jer ove neke od tih pesama smo znali, budući da su deo tih pesama oni svirali i na koncertima i na Subotičkom festivalu 80. godine, oktobra, ako ne grešim. I prosto celo to uzbuđenje koje je postalo u gradu. A mi smo išli da slušamo te i druge bendove, ove koji su manju popularnost kasnije ostvarili, ali prosto je postojao taj jedan... da se srpski izrazim, hype. I one te čuvene žurke, pa bendovi sviraju na žurkama, pa zavoleli smo te pesme odmah, bukvalno instant. I sad kad je došla priča o paket aranžmanu, deo, svi muzičari i deo nas novinara je bio u fazonu kao, ma dajte svakom po album, šteta je, jer imaju materijala. I onda, kao paket aranžman nam je bio u nekom trenutku, u tom trenutku, možda malo kompromis. I kao bez obzira što je krcat dobrim pesmama, ali kao lepše bi bilo to. Međutim, i sa ove vremenske distance, to je bila fenomenalna ideja. To je bio način da se ti bendovi proguraju i zaista svaki od njih ponaosob je vrlo lako posle toga došao, uslovno vrlo lako, ali brzo došao do sobstvenih albuma. Tako da je i danas kad se prave ove neke razne liste najznačajnijih jugoslovenskih albuma, on vrlo visoko kotiran. Jeste. Kako je izgledala u tom trenutku scena na prostoru bivše Jugoslavije, u trenutku kada se pojavljuje novi talas? Je li bi moglo to da se meri gde je bilo, šta je bilo? Vi ste sa svima njima, o svima njima pisali toliko. Ali kad bismo to gledali, na primjer, po zemljama Hrvatska, Slovenija, Srbija, šta se tu dešavalo? Gde je najjača bila scena ili je to negde bilo ujednačeno? Ja mislim da su najjače bile beogradska i zagrebačka scena. U tom smislu što je... Novi talas sa te dve scene imao jako zavodljiv pop preliv. Dakle, veoma je jaka bila ljubljanska scena, ali oni su bili malo ortodoksni. Oni su, kako moj kolega Marijano Grinc kaže, oni destroiraju. Dakle, zaista je bilo to tvrdo, to nisu bile pesme koje su radio friendly, kako se kaže, a ono što smo dobili od filma Haustora,
Azre, ranog prljavog kazališta, je bilo izuzetno komunikativno. Iz Beograda takođe je dolazila ozbiljna količina dobre muzike. Prvi album Pilota, recimo, ja jako volim. I sad kad nekom kažeš da su Piloti bili novi talas, to danas zvuči čudno, jer su već dugo mainstream, ali zaista to je imalo taj neki ska ritam i dobre ulične pesme sa generacijskim prepoznavanjem. Tako da je teško meriti koja je scena bila jača, ali je jako bitno bilo što su obe scene izuzetno dobro komunicirale. I to kad je bio, mislim, januar 81. godine u Domu omladine Beograda, tih 5 dana pozdrav iz Zagreba, i to je bilo, sve u grad je vrio od toga, to je baš bio događaj. Ja se sećam, te jedne večeri su Zvezde večeri bili prljavo kazalište, a pre njih je svirao Haustor. I Haustor se tad tek predstavljao beogradskoj publici. I to je takva euforija bila u onoj donjoj bioskopskoj sali. Svi su bili na nogama, jako je sedeća sala. I kad je bend završio, oni su ih toliko zvali na bis da se ispostavilo da su Rundek i ekipa ukrali šou u tom trenutku u ultra mega popularnom kazalištu sa Mi plešemo i Crno-bijeli svijet. Naravno, i kazalište je posle odlično prošlo, ali prosto govorimo o tom nekom prepoznavanju generacijskom i po senzibilitetu. I takođe, što je bilo jako bitno, nije se gledalo da li je bend iz Beograda ili je Zagreba. Gledalo se da li je dobar. Da li je dobar, da. I sad, opisali ste deo te atmosfere. Koliko se razlikuje to, ta atmosfera tada, odlasci na koncerte, prostori gde se to sve dešavalo i čitava atmosfera koja je bila ovde u Beogradu, i mlađi koji nas gledaju sigurno ne znaju to. Ja to nisam, na primjer, doživeo taj period. Kada to, na primjer, poredite sada sa nekom kakvom takvom scenom koju imamo, sa koncertima koje imamo, kako on to izgleda? Pa, naravno, potpuno su druga vremena. Međutim, i dalje postoji nova mlada publika, i dalje dobri mladi bendovi beogradski imaju svoje fanove koji ih prate. I to je isto jako bitno, što i bendovi iz drugih gradova odlično prolaze u Beogradu. Dakle, Ida Prester je pre par večeri napunila dva puta Amerikanu. Letu Štuke, sarajevski bend, je omiljen u Beogradu. Grupa Zoster iz Mostara je omiljena u Beogradu. Veoma je slično u tom smislu kao i ranije. Ono što je bilo nekada. Da, sad ja samo ne mogu da imam predstavu o tome kolika je masovnost u pitanju. Dakle, ako bismo poredili koliko ljudi prati neki bend, a opet, s druge strane, naravno, veličamo taj novi talas. Mislim, ti svi bendovi su generalno svirali Dom omladine ili SKC. Dakle, kapacitet je bio 1000-1500 ljudi ako sviraju dve večeri. Jedini izuzetak novog talasa je Azra, koja je mogla 7 večeri uzastopno da napuni i Dom omladine i SKC, što je i činila. I Azra je uredno mogla da svira Halu sportova, što je malo domaćih novotalasnih bendova moglo, ali pošto je Johnny bio taj tvrdoglavi fan klubske svirke, onda mu je bilo super da 7 puta uzastopno svira, nego da je 1 put svira pred 5000 ljudi u hali sportova. Ne. Što je, naravno, nama bilo super, zato što smo išli po 2-3 puta na koncert za nedelju dana, jer jel da ulazili smo besplatno. I ajde sad, kad smo tu sve, da u tom periodu, ta legenda o EKV-u. Šta je to po vama što je učinilo da se te pesme slušaju dan danas, da toliko traju, pišu se naučni radovi na kraju krajeva. I puno knjiga. I puno knjiga da o tome. Ima neka mistika oko tog benda. Dakle, ne govorim sad o usudu samih članova, ali prosto te pesme imaju, naravno, muzički su veoma zavodljive. Milan Mladenović je bio izuzetno ubedljiv pevač, vrlo efektan gitarista sa ukusom. Dakle, neko ko se nije pokazivao šta sve ume da radi. Da nije se razmetao. Tako je. A mislim da su dobrim delom ta mistika njihovih tekstova bitna za to
kako te pesme žive i dalje, jer prosto svaka nova generacija otkriva nešto drugo u tim tekstovima i oni imaju tu slojevitost, imaju tu zatvorenost, možda malo i nekakvu bajkovitost, da tako kažem. E sad, naravno, s druge strane, na njihov takav kult status je, nažalost, mnogo uticalo to što su tako rano umrli ključni članovi benda. Sigurno bi oni bili veliki bend i danas, ali ne bi imali takvu auru kakvu imaju, jer su otišli maltene svi ono pre svoje 40. godine. Da, šta mislite, šta je to što ti odlasci, na primjer, ljudi, sad imamo onaj klub 27 na polju, što učini od njih tako mladima legende? Je li to što vi kažete, ne znamo šta bi sa njima bilo u nastavku karijere? Da li bi ostali takva imena? Da li bi naredni neke pesme i albumi bili tako snažni kao što su bili ti koje su ostavili za sebe, a malo ih? Da, naravno, to je ono, možemo samo hipotetički o tome da pričamo. Međutim, bitna je njihova muzika. Jedino je bitna njihova muzika, zato što ima i drugih muzičara koji su prerano umrli i zaboravljeni, jer prosto nisu imali velike pesme. I sad, ja i dan danas kad na radiju čujem neku stvar od Ekaterine Velike, ja zastanem. I bez obzira koliko puta sam čuo, na primjer, pesmu Kao da je bilo nekad, ja stanem, odslušam je do kraja. Jer i, naravno, sad pričam i o nostalgiji, me vrati u neko vreme koje je bilo najlepše godine naših života, a sa druge strane su prosto to neke fine emocije, fine vibracije ti daju te pesme. I one koje su depresivne i tamne, i one koje su radostan dan, i one koje imaju gorko-slatke preleve, tako da prosto jedino pesme su tu bitne. Da. I pričamo sad o njima koji su, nažalost, rano otišli. A ima sa druge strane onih koji uspevaju da 40 godina traju. I evo imamo sada ta dva jubileja, kraj prošle godine i ova godina se to obeležava, 40 godina Bajagi Instruktora i imamo 40 godina prvog albuma Haustora. Tako. Šta je to što je potrebno jednom bendu da traje toliko dugo? Dakle, u dokumentarnom filmu o električnom orgazmu, Zdenko Kolar, basista Idola, je duhovito rekao da električni orgazam traje bezobrazno dugo. Da. I to je ono što je jako bitno, dakle, Gile, lider benda, vodi kroz dobre i loše situacije taj bend, isporučujući zanimljive pesme. I on se ne ponavlja. On nije stao odavno, mislim, još sa drugim albumom bi on napustio punk i prešao u nekakvu novu psihodeliju, zatim u standardan rock'n'roll i tako dalje i tako dalje. On je svoje pesme dobro aranžerski pravio prema fazama u kojoj se nalazi ili prema fazi u kojoj se negde svetski rock'n'roll nalazi. Ne da je nešto kopirao ili da je trčao za trendovima, jednostavno je vešt u tome. A Haustor je... mi nismo bili svesni u vreme kad su izlazili albumi Haustora koliko su to veliki albumi. Ok, bili smo tada razmaženi. Tada se na ono dnevnoj, nedeljnoj bazi pojavljivao neki zanimljivi, dobar album i onda ti je bilo normalno kao da Saher i Rundek objave dobru ploču na kojoj ima pet dobrih pesama. Iz današnje perspektive album sa pet dobrih pesama je ludilo. A gro pesama tih velikih Haustora čine i repertoar Rundekov danas. I sad ono što je također bitno, Rundek je napravio izuzetno plodnu i kvalitetnu solo karijeru. On je jedan od tih autora koji dalje isporučuje dobre i zanimljive pesme. Da. Bajagu smo pomenuli samo. Šta znači Bajaga Instruktori za muzičku scenu kod nas? Pa mislim, ako bismo morali da merimo ono, u prvih pet najvećih bendova koje Beograd ikada imao, naravno da su Bajaga Instruktori. I ljudi ponekad onako površno umeju da kao Bajaga je otprilike lagana muzika, pop i tako dalje. I onda kad se ode na koncert i onda kad se vidi koja je to količina dobrih, velikih pesama, on zaista može koncert da napravi samo od velikih pesama. I to je prosto rezultat jednog neverovatno talentovanog autora. Dakle, Bajaga je
možda dve ili tri obrade u celoj karijeri uradio. Nema potrebe, zato što je prosto plodan, dobro mu ide. Naravno da ima slabijih albuma, da ima boljih albuma, ali je korpus onoga što je do sada uradio toliko veliki da, evo, ja se sećam, naravno, onog čujnog kišnog koncerta na Tašmajdanu 85. godine, kad smo svi do gaća bili mokri, kad se bend nije skinuo sa bine i jako pljušti jezivo, to je takav provod bio fenomenalan i to je tako neko, rekao bih, kolektivna euforija je bila. Oni na vrhuncu snage, dakle, uradili dobar album i koncert traje i traje, ovako otkazuje jedno pojačalo, drugo. Sve otkazuje i oni nastavljaju da sviraju potpuno krnjavi. I završava se otprilike samo vokal i bubanj. I kad Lajko tresne bubanj, onako skočio na voda, pošto sve potopljeno. To su ti neki veliki koncerti. Isto kad je imao svirku pre nekoliko godina na Donjem Kalemegdanu. I to je bio izuzetno vruć dan i na pola koncerta je počeli su skupljaju oblaci i da se priprema Oluja. I on peva onu pesmu Grad, jako kaže, na nebu semnula je munja, a u tom trenutku iznad Pančeva mreža gromova i munja. Posle sam ga pitao, pošto ti je taj stenski efekt? hvala vam na ovom delu razgovora. Ovde pravimo kratku pauzu, ostanite uz 360 stepeni. Gledate 360 stepeni, moj sagovornik večeras, rok kritičar, novinar Petar Janjatović. Hoću da pričamo o onome što ste napravili. To je ta, evo, ja sam od mojih drugara i drugarica u trećem razredu gimnazije dobio XU Rock enciklopediju. Ona se tu završava sa 2000. godinom ovde i evo sad nam fali ovde, meni fali 24 godine. I sad je nedavno izašlo novo, dopunjeno izdanje. Ali ajde da krenemo od početka. Kako ste došli, negde sam pročitao, ispravit ćete me, da li Ivan Ivačković rekao da je taj poduhvat koji ste napravili sa ovom enciklopedijom ravan mazohizmu. Kako ste došli uopšte na ideju da i odlučili da krenete u tako nešto? Pa meni je takva jedna knjiga nedostajala. Kad sam se pripremao, dakle govorim o drugoj polovini, ma celim 80. godinama i sad pripremam se za intervju sa nekim od muzičara, preturam po starim novinama, čitam njihove intervjue, pakujem, pa sada vidim da se ne izbrukam koliko albuma su objavili i u koje godine i uglavnom mi treba puno vremena da se pripremim. A kad pišemo, na primer, Dorsima, onda otvorim enciklopediju New Music Expressa, vidim sve i kad je rođen Jim Morrison i kad je umro, dakle razne stvari koje čovjek može da zna, može i da zaboravi, da ne bude siguran. I kao, zašto mi to nemamo? Prosto, mnogo je korisno i važno je, a velika je scena, značajna je, dakle nema razloga da to ne bude. I onda to sam više puta pričao, onda sam ja spominjao Peci Popoviću, Beogradskom muzičkom novinaru i Draženu Vrdoljaku, Zagrebačkom muzičkom novinaru, dakle ljudima koji su na neki način pokrenuli rok novinarstvo u Jugoslaviji i kao ajde, oni bili u fazonu, ma kao ogroman je posao, ajde vidjet ćemo. Onda mi je Dražen jednom prilikom rekao da je tri puta sedao da piše enciklopediju, odustaje oko se par meseci, ali je kapirao koliki je posao. I onda su došli ratovi i onda sam ja na jednom imao dosta slobodnog vremena i ukapirao da bi možda mogao sednem i da pišem tu knjigu i da mi je to prosto psihoterapija. Jer ja sam celu zimu, na primjer, 92. i 93. ili 93. i 94. nebitno, proveo nosa zabijenog u prašnjave, džubokseve, listove rock, ritam, dakle specijalizovanu muzičku štampu koja je izlazila tih godina i shvatio da se mnogo dobro osjećam. Da sam pobegao od dnevnika i dodataka dnevnika. Naravno sam ja znao sve što se dešava i za Sarajevo i Vukovar, naravno, ali prosto sam sebi suzio tu količinu informacije, zla. Da. Koje ulazi u mene i onako kao slušalice na glavu i to sam isto puno puta rekao. I onda kad se probudim ujutru dobro raspoložen, onda odlučim danas ću da pišem, ne znam, o indeksima, idolima, disciplini, kičme.
A kad se probudim, ne, obrnuto, izvinjavam se. Dakle, kad se probudim depresivan, onda sam pisao bendovima koji su mi super. A kad se probudim dobro raspoložen, onda sam pisao Hari Matahariju, na primjer. Da. Koliko vam je bilo teško da nađete sve te podatke? Nije toga bilo nigde na jednom mestu. Nije postojalo prosto. I napraviti bilo kakvu enciklopediju je samo po sebi poduhvat, a ne nešto sa ovolikom količinom podataka. Gde ste pronalazili podatke? Dakle, govorimo o vremenu pre interneta. Da. Govorimo o vremenu prvoj polovini 90. godina, kada telefonske veze između Hrvatske i Bosne nisu radile zbog ratova. Ja sam, ponavljam, kopao po novinama i nekako sastavljao te biografije i sebi sa strane pisao šta mi sve nedostaje otprilike. I išao, kad su bili neki festivali u Ljubljani ili u Skoplju, odlazio na te festivale i sretao se, ne znam, sa Zoranom Predinom u Ljubljani. Pa onda kažem, Zorane, nedostaje mi to i to, Kolačno Franca i tvoje solo karijere. U Skoplju na nekom festivalu sretnem grupu Let 3, sa kojima sam bio dobar pre rata, ali ne znam šta oni misle o nama Srbima. Da. I sad dođem u backstage gde su Letri, oni kad me vidjeli su iskoče i grle me. I to mi je naravno davalo snagu kad sam kapirao koliko je tih naših iz tog perioda ostalo normalno. Sećam se isto nekog koncerta u Skoplju, Jura Stublić ima svirku. I sad mi smo imali svi dosta pomešano mišljenje o Juri Stubljiću zbog Emoj druže Beogradski, zbog tih nekih spotova gdje on kao neki koji liči na njega se vozi na transporteru i tako dalje. I završio se njegov koncert i odlazim u backstage i nije mi prijatno. Prosto ne želim da se razočaram, ali ne mogu kad je tu da mu se ne javim. I sad on daje autogram nekome. Ja kažem, dobro večer, gospodine Stubljiću. Kako ste? Ujebem ti. Iskače i grve me. Kako si? Kako ti je familija? Kako je Kreber? I to ti daje snage da nastaviš da se baviš tom knjigom, bez obzira koliko je izgledalo iluzorno. Ja sam stvarno mislio da nikada neću završiti. Jer, opet, da se vratimo na to, dakle, prikupiti sve te podatke bilo je prilično teško, ali sam ja imao i ono zadovoljstvo filateliste kome nedostaje jedna u nizu nekih marki, serije i tako dalje. I onda kad zaokruglim nečiju biografiju, predivan osjećaj i to te vozi, naravno, da radiš dalje. I morali ste da obavite puno razgovora, intervjua sa muzičarima, sa ljudima. Kako je to išlo? Je li bilo onih koji su lakši za saradnju? Sigurno ima onih koji su lakši, koji su teži, do kojih je bilo lako doći i onih koji, na primjer, se ne javljaju? Pa 90% ljudi su se javljali i komunicirali. Neki su čak imali taj fazon, govorimo sad pretežno o nekim hrvatskim muzičarima, kao šta ti sad tu sklapaš Jugoslaviju. Ja gledam, ne sklapam Jugoslaviju, to je istorijska činjenica da je ta scena postojala. Kao. Da. I onda su mi neprekidno slali neke informacije. Govorim, naravno, o periodu kad sam se viđao s njima, ne samo po rubnim državama, nego i posle 2000-te, posle Tuđmanove smrti. I kao, kao mi više nismo ta scena, mi smo Hrvatska. Kažem, ok, ali ključne stvari u životu ste uradili tada, tamo. I to je bitno. I postoje ljudi koje zanima vaša biografija. I naravno, kako je krenulo normalno sviranje i Srbije u Hrvatskoj i obrnuto, moj prijatelj Cane mi je jedan put rekao, kao super, kad si objavio enciklopediju, od kako je izašla enciklopedija, kad dolazi neko da radi intervju sa mnom, zna svaki album kako nam se zove i kad je izašao. I odmah je lakše. Spremni su. Spremni su. Kako je prošla enciklopedija upravo u zemljama, u drugim zemljama bivše Jugoslavije? Jeste imali taj moment da kao evo sad novinar iz Srbije pravi knjigu u kojoj će se naći i hrvatski, i bosansko-hercegovački, i slovenački bendovi? Dakle, je li bilo toga, te neke odbojnosti? Ma ne, kakvi, mislim, možda u tragovima, ali prosto toliko malo da je beznačajno. Ja sam, zahvaljujući ovoj knjizi,
mene znaju mladi ljudi koje zanima muzika, znaju me mladi ljudi iz tih zemalja i to je stvarno predivan osjećaj. Onako kao negde si u nekom klubu ili nešto, sad se upoznaješ i kažeš ja sam Petar i reč po reč čime se bavim, no i nasum, aha, a kao prezime, kažem Janjatović. Kao? To ste vi. Vi ste ono... Kao taj neki momak iz Slovenije koji mi je rekao, pa u gimnaziji smo znali vašu knjigu na pamet. I isto recimo jedna od stvari na koju sam veoma ponosan, mislim, moguće da grešim, ali mislim, da je promocija, prva promocija neke knjige iz Srbije u Sarajevu bila promocija enciklopedije u proleće 98. godine. I to su mi organizovali, to je neko, Barcelona je bila na neki način pokrovitelj kulturnog života u Sarajevu i njima je palo na pamet da organizuju promociju. I dakle, u to vreme je u Sarajevu još uvek važio taj neki ratni zakon o masovnim okupljanjima, tako da je promocija bila na otvorenom ispred toga čuvenog radio zida koji je bio neka vrsta B92 sarajevskog. I mi dolazimo, tu je policija i tu su kola hitne pomoći, jer je to, dakle, po zakonu obavezno. I sad, nekako se ne osjećaš baš najbolje kad vidiš policiju na svojoj promociji. I onda počinju masovno da dolaze ljudi sa sitnom decom. I pretvara se sve u žurku. I policajci se dosađuju, hitna pomoć se dosađuje, predivan osjećaj. I zaista taj neki način na koji je mene taj grad prihvatio i zbog knjige i zbog svega toga mi je bio fenomenalan. Ja sam bio jedno 5-6 dana u gradu i poslednje večeri nešto u tom klubu FIS sedim s nekom mladom sarajevskom ekipom koju sam tek upoznao i kažem, aj mi molim vas objasnite jednu stvar. Ja dolazim iz Beograda, iz grada koji je toliko godina bombardovao Sarajevo. Kako je moguće da mene niko popreko nije pogledao? Oni izgovaraju jednostavno istinu. Si ti radio nešto loše, ne bi ti bio ovdje. Pa da, tačno. Tačno. Koji su kriterijumi kojima ste se vodili kada birate, neke stvari su očigledne, ko mora da uđe u enciklopediju, naravno. Ali postoje neki kriterijumi, evo kažem, sad u ovoj mom primjerku fali 24 godine. Sad u ovom novom dopunjenom izdanju, ako se ne varam, ima nekih 30-ak bendova koji su ušli u enciklopediju. Da. Šta je to kada birate, šta je kriterijum da neko zaslužuje da se nađe? Ajmo, dakle, kad sam pravio knjigu, kad sam počeo da je pravim, ja sam prvo napravio sadržaj, naravno. To mi je nekakav ram bio. Kriterijum mi je bio, ponavljam, veoma je teško napraviti kriterijum. Zaista, mislim, lako je kada u pitanju su bendovi od pre 20-30 godina, jer je najbolji rock kritičar vreme i tu nema mnogo dileme. Dakle, bilo mi je bitno da u knjizi imam sastave koji su najizrazitiji predstavnici svog žanra. Sastave koji su naravno uspešni, one koji su veoma kvalitetni i one koji nisu mnogo poznati i nisu bili tiražni, ali su takođe kvalitetni i imali su nekakav uticaj na slične mlade bendove. Time recimo mislim na grupu Luna iz Novog Sada, koja je jedan album imala, odsvirala sve zajedno možda 15 koncerata u karijeri, ali je ostavila dubok trag. I Luna je bila neka vrsta lozinka nas koji smo voljeli takvu vrstu muzike. I naravno, verovatno neko drugi da radio enciklopediju bi prosto zaboravio na Lunu te neke 94. i 95. godine, ali meni je to bilo bitno. Kao što sam u knjigu stavio i neke zaista malo poznate bendove, ali prosto to je sad bio i neki moj kapric, neko moje uživanje. Neki bendovi koje ja volim, a koji su bili bukvalno ispod radara, i dakle, to je taj deo, segment gdje ja sebi mogu da dozvolim da se igram. A sad, ovih kasnijih godina, prosto mi je bitno da bend ima neki svoj stil, da ima neku prepoznatljivost. Tipa, jako mi je bilo krivo, prethodno dopunjeno izdanje izašlo u proleće 2016. godine. I ja sam te u knjigu da stavim Kralja Čačka, međutim, on nije objavio ništa bio. Album ima, da. I njemu je album izašao par meseci posle toga. Ja mu kažem, daj, što nisi požurio da te uguram u knjigu. Naravno da je sada u knjizi,
ali prosto mi je bitno da se kroz taj neki veoma mali izbor, zato što sam ja stvarno mogao još puno sastava da stavim u knjigu, ali nekako sam tu oprezan, da tako kažem. I sad recimo, meni jedan od omiljenih novih bendova su Koji-Koji. I to biografija ili dram, na primjer. I njihove biografije su male, jer su relativno friški i nije se mnogo toga desilo. I ove, a kao, eto, zaslužuju, naravno. Da. Koliko je važna, pošto se zove i ilustrovana enciklopedija, i menjale su se i fotografije, je li tako, sa svakim novim dopunjenim izdanjem, i koliko je taj moment, zato što stvarno te fotografije koje prate rock'n'roll isto nose jednu snažnu poruku. Kada ste birali, na primjer, Koricu u ovom prvom, ovo je prvo dopunjeno izdanje, pa u nekim sljedećim. I te fotografije su se menjale i bile i bolje i bolje. Da. I koliko su važne one, mislim, za čitavu... Izuzetno, naravno. Dakle, tih ranih godina ja sam relativno sužen izbor fotografije imao. Srećom, kako je knjiga izlazila, tako su i dobro i digitalna era, pa su ljudi, fotoreporteri, mnoge svoje stare fotografije izvukli iz prašine i digitalizovali ih, i sve je bilo mnogo olakšano. Ali nekako, birajući fotografije, ja sam se vodio tezom da ajde razmislimo o nekom strancu koji nema pojma da je postavio jugoslovenski rock'n'roll, i kad on prelistava knjigu, ne zna jezik, dakle samo na osnovu fotografija da stekne predstavu o tome koliko je to raznovrsna scena bila i koliko je vremenski bila zastupljena. I prosto mi je to bilo bitno, zato što znamo i sami koliko je imidž bitan u rock'n'rollu, puno, da kažem, kostimiranih bendova ima, i na osnovu toga kako su obučeni je jasno koji žanr sviraju. Tako da mi je to, ta vrsta raznovrsnosti i šarenila bila jako, jako bitna. Da. Novo izdanje, kao što sam rekao, je sada skoro izašlo. I to će ostati kao lektira, kao svedočanstvo jednog vremena. Koliko znači mladima, na primjer, ta knjiga? Ajde sad, svi koji se sećaju nekog vremena, jel tako, pa mogu da se podsete nečega, ali oni mogu da nauče iz te knjige dosta toga. Jeste imali priliku da razgovarate sa mladim ljudima koji su čitali? Naravno. Pa mislim, meni na koncertima ono često tako prilaze, da kažem, čitaoci sa nekim komentarima, sugestijama, zamerkama. Ali jedna od bitnih linija ili rečenica u tome je da im je ta knjiga pomogla da otkriju neke bendove za koje nisu znali ni da postoje. Jer prosto, ako vole određeni žanr, onda pročitaju biografiju nekakvog najznačajnijeg predstavnika tog žanra, i tu se sad spominje i da li su nekog obradili ili šta, i polako im se širi priča. I onda, zahvaljujući naravno internetu, sve na izvolite, i onda otkrivaju tu neku staru muziku koja im očigledno nešto znači. Tako da je segment, ne znam, rege muzike, prosto onako može samo da se krene od Delarno benda i da se kapilarno ide i unazad i unapred. To jest danas. Da. Hoću da vas pitam i kada pričamo sada o muzici, samo da se još malo vratimo na neki prethodni period. I pričamo o tome, novo vreme, nove tehnologije, sve je savremeno, sve je dostupno na jedan klik. Je li vama nešto može da zameni taj zvuk, na primjer, vinila, ili nešto može da zameni stereo sistem kada slušate? Kako slušate vi, evo, muziku? To je zanimljivo. Pa, na mojoj opremi koju sam kupio 82. godine. I ja ne mogu slušati na telefonu, naravno, meni je to svetogrđe. I prosto slušam na tim nekim starinskim uređajima. I jako volim da slušam u kolima, pošto današnji automobili imaju izuzetno dobar zvuk. Dobar zvuk, da. Sa 72. godine, kad sam na tranzistoru hvatao emisiju Večer uz radio, da mi je neko rekao da ću imati automobil u kome ludački se sve čuje. Tako da mi i ta, naravno, koncentrisanost koju prosto čovjek ima kad vozi, kad brije nešto autoputem, i potpuno
je oslobođen i prati muziku, jer često kad slušamo muziku, prekida nas telefon, prekida nas ovo, ono, tako da ovaj, u kolima mi je super da slušam. Da. Rock literatura kod nas i u svetu. To sad se malo pre ste pomenuli, kada hoćete nešto da pročitate o Dorsima, otvorite enciklopediju i tačno vam je jasno. I sad ima knjiga, pojavljuju se knjige i biografije i naših i domaćih muzičara, toga nije bilo toliko mnogo. Zašto je to tako i šta bi tu moglo da se promeni? Dakle, ajde govorimo o 80-im godinama. Izdavaštvo vezano za rock and roll je bilo u tragovima. Verovatno nije bilo dovoljno nas strpljivih da bismo pisali te knjige, jer smo svi bili mnogo zaronjeni u svakodnevno novinarstvo ili radijske emisije. A poslednjih godina, kako je profesija rock kritičar umrla, onda mnoge moje kolege imaju prostora, ambicije i volje da pišu knjige. I mi zaista smo dobili u prethodnih 15 godina nekoliko izuzetno dobrih, kvalitetnih knjiga. I mislim da je upravo odgovor u tome. Dakle, ima se dovoljno vremena, a potreba za pisanjem ne može da se realizuje u takozvanim štampanim ili čak i internet medijima. Ono klasično koliko dugo traje interesovanje prosvetnog čitaoca. A kad je knjiga, onda je jasna tema i naravno knjizi prilaze oni koji su veoma za tako nešto zainteresovani. Kada je recimo Ivan Ivačković objavio knjigu o Đorđu Balaševiću, ona je paralelno izašla i u Srbiji i u Hrvatskoj. I ja sam tad bio u Zagrebu i moram priznati da mi je bilo milo oko srca. Jer tamo u onim knjižarama oko trga, tedu da kažem Trga Republike, Bana Jelačića, Bana Jelačića, je bila ona zapadna fora. Dakle, ceo jedan blok izloga je bio samo samo knjige o Balaševiću. Baš je udar bio. Ovaj. I naravno, jasno je Balašević izuzetno popularan i u Hrvatskoj. To je ono, neupitna činjenica. Ali prosto mi je prijelo da se na taj način prezentuje ne samo što je knjiga od autora iz Srbije, nego zato što je i prosto i dobro mu je knjiga i na, ono dobro je ispoštovana, da upotrebim tu odvrtnu reč. Nadam se da će ih biti još više godinama koje su pred nama. Hvala vam puno na razgovor i hvala vam što ste bili moj sagovornik večeras. Hvala na pozivu. Petar Janjatović, rock kritičar u 360 stepeni. Vidimo se u četvrtak u 9.